Izuzetno teška godina poljoprivrednim proizvođačima donela je i daleko manje prihode od očekivanih. Bliži se prolećna setva, a mnogi nemaju dovoljno novca da započnu novu sezonu. Zato je Direktna banka za njih pripremila povoljne agrokredite. Tražili su registracije poljoprivrednih domaćinstva i ličnu kartu i koliko imam zemlje da prijavim, ništa mi se nisu tražili. Nije ništa bilo komplikovano. Oni su rekli dajemo bez kamate, opština plaća kamatu. Ja sam rešila i uzela 100.000 na 6 mjeseci od 2 rate. Pola sam isplatila, ovo 6 sam juče isplatila. To meni nije trebalo bolje. Radislava kaže i da je kredit dobila u rekordnom roku. Zahvaljujući tome, na vreme je kupila seme i obezbedila hranu za svoje životinje. Slično iskustvo je i Borivoja Čolića iz okoline Topole. Ja sam uzao 2 kredita kod njih. Jedan sam već u otplati i drugi sam uzao na kredit. Recimo, išlo je sve korektno što se tiče s te strane, znači ne čeka se dugo uz onu papirologiju osnovnu koja treba se priloži, 2 do 3 dana ide realizacija novca što se tiče. Tako da sam sa tom saradnjom zadovoljan, zadovoljan sam sa osobljem koje radi gore, stvarno su na nivou i na ljubazni su, korektni su. Uslovi su bili povoljni i što se tiče otplate redovno, da nije redovno otplata ne bi bilo i realizacija kredita, pare znači 2 do 3 dana već su na vašem računu. Agrokrediti Direktne banke namenjeni su registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima sa teritorije Republike Srbije. Ponosno mogu da kažem da su naši krediti među najkonkurentnijim kreditima na srpskom bankarskom tržištu. Pored toga, naša velika prednost jeste i brzina u odobravanju kredita, pa tako kredit može biti odobren u roku od samo par dana ukoliko je od strane podnosioca zahteva banci dostavljena potpuna dokumentacija. Ovu priliku bih iskoristila da pozovem sve zainteresovane poljoprivrednike da odaberu jedan od agrokredita Direktne banke i uz minimalnu proceduru i brz rok odobravanja što pre dođu do sredstava neophodnih za finansiranje prolećne setve.